Dragi prijatelji, dobrodošli u još jednu epizodu Zločina i senke. Večeras ćemo obraditi jedan slučaj koji se desio na Đurđevdan 2022. godine u Nišu. To je zapravo jedan događaj koji nema veze sa nekim kriminogenim aktivnostima neke mafijaške grupe ili tako nešto. Radi se o nečemu što može da se desi, ne daj Bože, u svačijem komšiluku. Zato dobro trebamo otvoriti oči i da vidimo šta nekada nešto muči naše komšije. Jer to naše interesovanje možda nekome spasi i život. Ne trebamo da budemo frigidni na tuđe muke i da budemo slepi kod očiju. Naime, u noći 5. na 6. maj 2022. godine u niškom naselju Donji Komren, tačnije u Požarevačkoj ulici, jedan mlađi čovek, imao je tada 45 godina, došao je kod svog komšije Stefana, zazvonio je ujutru na njegova vrata u 4 sata i rekao je: Stefane, molim te, dođi do mene, u kući trebaš nešto da mi pomogneš. I Stefan je onako bunovan rekao: pa mislim bre, dobro Milane, o čemu se radi, 4 sata ujutru je, šta ti to trebam sada u ovo doba? Znači, niti je jutro, niti je noć. U ovo doba se zove samo za ne daj Bože. I tada mu je Milan rekao: jeste Stefane, umro mi je brat. Kada je to čuo, nije mu bilo svejedno. Generalno nije voleo što je Milan došao da ga pozove, jer nije mu se išlo u tu kuću. Zato što je izbegavao da ode kod njih jedino kad je morao. A to je iz razloga zato što je ta porodica Grujića bila čudna. I ko su zapravo bili Grujići? Grujići su bili porodica o kojima se svašta po kraju pričalo. Pričalo se na kraju krajeva da su oni pomalo čudni, a neki su išli i dotle da su govorili kako su Grujići prokleti zbog nečega. Grujići su generacijama živeli u Donjem Komrenu i to upravo u Požarevačkoj ulici. Donji Komren je jedan kvart u Nišu i pripada opštini Crveni Krst. Tu su zapravo i rođena braća Grujić. Saša, koji je rođen 1970. godine, i njegov mlađi brat Milan, koji je rođen 1977. godine. Njihov otac Zoran, kada se oženio njihovom majkom, on je već radio u jednoj firmi u Nišu, međutim za njega se govorilo da nešto s njim nije u redu, zato što nije služio vojni rok. Tada, krajem 60. godina i početkom 70. godina, ako neko nije služio vojni rok, sa njim generalno nešto nije bilo u redu. E sada, da je devojka koja je došla u tu kuću, da je imala dobre provodadžije, oni bi saznali da je momak Zoran, koji nije služio vojni rok, bez obzira što je imao tada dobar posao, pristojnu kuću i imovinski je bio dobro situiran, jer su i njegovi roditelji radili, prava gradska porodica, došao bi do saznanja da je i Zoranov otac isto bio čovek koji nije služio vojsku. Niti je bio učesnik Drugog svetskog rata, niti je služio vojsku odmah posle rata. Taj provodadžija bi morao da ispita priču, jer faktički provodadžija je neka vrsta privatnog detektiva u tom periodu. On bi trebao da ispita priču zašto sada nisu i otac i sin služili vojni rok. I došao bi do saznanja da su imali naslednu paranoidnu šizofreniju. Devojka, pošto nije imala dobre provodadžije, sigurno je po nekoj preporuci nekih poznanika došla i udala se u tu kuću, jer je garantovano poticala iz neke vrlo siromašne porodice i njeni su bili presrećni što su našli priliku da se uda u gradu. Devojka u početku nije ni primećivala da je njen suprug Zoran zapravo bolestan, jer ljudi u tim prilikama kriju
tu svoju bolest. Nije ona primetila ni da on uzima neke lekove, niti bilo šta. Ona je rodila 1970. godine prvog sina i dali su mu ime koje u tom periodu bilo jako popularno, Saša. I Saša Grujić je rastao sa svojom porodicom, tu je znači bio i deka i svi su oni njemu kupovali te razne neke slatkiše, brinuli su se o njemu. Međutim, Saša Grujić 77. godine polazi u osnovnu školu i nije bio neki đak. Učiteljica je više puta zvala njegovu majku da kaže kako je on nezainteresovan za časove, da ne prati dobro nastavu. Međutim, ona je mislila da eto, dete ko dete, sigurno je ljubomorno zato što zna da ona treba da rodi drugo dete i baš tada kada je Saša bio u prvom razredu, on dobija i bratića Milana i svi su bili srećni i zadovoljni. Međutim, Saša sigurno da je bio ljubomoran, jer je sada sva pažnja bila oko te nove bebe, a on je osjećao kao da je malo zapostavljen. I baš nekako u to vreme porodicu Grujić zaokupila je jedna druga problematika. Deda Milanov i Sašin počeo je da pokazuje na poslu neku veliku agresivnost. I upravo zbog te agresivnosti i zbog problema koji je napravio tamo na poslu, dobio je disciplinsku komisiju i predložili su da ide na vanredni lekarski pregled. I kada je otišao na taj vanredni lekarski pregled, lekari su konstatovali da on boluje od paranoidne šizofrenije i otpočelo je dedino lečenje. A od svoje radne organizacije dobio je prevremenu penziju. Zbog te paranoidne šizofrenije on je počeo i sa lečenjem. Išao je prvo kod psihijatra, a kasnije sve češće ga upućuju na lečenje i u kliniku Toponica koja se nalazi u blizini Niša. To je zapravo jedna psihijatrijska klinika. I on često odlazi tamo, nekoliko puta je bio i po mesec dana na tim lečenjima, pa onda izađe i sve je to išlo do nekog momenta kada je on baš pokazao veliku dozu agresivnosti, posvađao se sa nekim čovekom u jednoj prodavnici i rekao je sada ću da uzmem nož i idem da ga ubijem. Tu njegovu izjavu neko je prijavio, da li neko od članova porodice ili iz komšiluka, došla je policija, odveli su opet starog Grujića na psihijatriju i on je zaglavio na jedno duže vreme u neuropsihijatrijskoj bolnici Toponica kod Niša. Tamo je nekoliko godina proveo u lečenju sa nekim malim otpustima iz iste i u toj istoj klinici je i preminuo. Sada već majka od Saše i od Milana počinje da se plaši da i njen suprug možda nema tu istu bolest, jer je primetila da se čudno ponaša i da je nekada agresivan. I kada je počela sada više da prati ponašanje svog supruga, neko od komšija, dok je bila na kafi, rekao je, pa dobro, Mila, zar tebi nije jasno zašto tvoj Zoran nije bio u vojsci? I kada je to saznala, onda je ona počela sa Zoranom da priča, dobro, da li se ti lečiš od nekih bolesti. Došla je do saznanja da Zoran koristi neke lekove za smirenje. I u tom razgovoru Zoran je priznao svojoj supruzi zašto nije služio vojni rok. Rekao je da on ima naslednu bolest kao i njegov otac i tu se sada Milanova i Sašina majka uplašila da nisu i njena deca dobila u nasledstvo od oca i od dede paranoidnu šizofreniju. Međutim, ništa sa sigurnošću se nije moglo primetiti kod njene dece, sve dok nisu krenuli u srednju školu. Zapravo, kod Saše se to primetilo odmah po odlasku u srednju školu, kada su počeli ti sistematski pregledi oko regrutacije. Oni su pozvali roditelje i rekli su da na VMC-u u Nišu je ustanovljeno da njihov sin ima nekih psihičkih problema. I Saša nije služio vojni rok, to je njihovu majku jako nasekiralo i ona je rekla svom suprugu Zoranu da je ona sada svesna da i njihov Saša ima istu bolest kao što je imao i njen svekar,
a i suprug Zoran. Suprug Zoran je sada sve češće išao kod lekara, koristio je te lekove za smirenje, te antipsihotike koje je dobijao od svojih lekara i sve češće je odlazio i on na specijalističke klinike gdje je obavljao te razne preglede. Na konto svega toga i na osnovu tih dijagnoza koje su mu izdali u tim klinikama i Zoran Grujić odlazi u prevremenu penziju. A u međuvremenu i njegov mlađi sin Milan polazi u srednju školu, dolazi vreme regrutacije, isto su ga odbili sa obrazloženjem da ne može da služi vojsku i vojni rok zato što ima psihičkih problema. I kod njega je pronađena paranoidna šizofrenija. Njihova majka je bila 100% sigurna da su i njena deca bolesna, da su nasledila od oca i od dede paranoidnu šizofreniju, a kada je počela detaljnije da se raspituje po toj liniji, saznala je da oni već generacijama i generacijama unazad imaju paranoidnu šizofreniju. Nekada je taj nasledni lanac nekoga i preskočio, ali eto, u ovoj generaciji oboleli su deda, otac i deca. I majka je bila skroz krhana i nesrećna. I od sekiracije je dobila i dijabetes. Ona je lečila tu svoju bolest, sekirala se za svoju decu, a naravno i za supruga, koji je sada već bio u penziji i počeo je da odlazi i da boravi na tim klinikama. U toj silnoj sekiraciji i brizi za svoju decu desio se još jedan peh. Mlađi sin Milan, koji je završio srednju školu, počeo je da se druži i sa lošim društvom. Te neke 2004-2005. godine on je uhapšen sa grupom mladića, navodno da preprodaju neke narkotike. I zbog toga je proveo par godina u zatvoru. I ne samo to što je optužen da preprodaje te narkotike, on ih je i konzumirao. Narkotici plus njegova bolest, paranoidna šizofrenija, to je bila pogubna kombinacija za mozak ovog mladića. Po izlasku iz zatvora, Milan nastavlja da se druži sa starim društvom, ponovo je i po drugi put bio u zatvoru, isto zbog posjedovanja i korišćenja nedozvoljenih supstanci. Sada, bolest kod njegovog oca Zorana uzela je ozbiljno maha, majka isto od šećera ima problematiku i ona odlazi prevremeno u penziju. I od te dve penzije ova porodica se izdržavala. Jer i jedan sin, znači stariji Saša Grujić, a i mlađi Milan Grujić proglašeni su nesposobnim za rad. Oni su doduše primali neka socijalna primanja od opštine, ali nisu mogli da zasnuju radni odnos, jer nisu mogli da izvade lekarsko uverenje i niko nije hteo da ih zaposli. Međutim, situacija u ovoj porodici se pogoršava do te mere da su ljudi iz komšiluka i okoline koji su ih poznavali pričali da ova porodica ima prokletstvo. Priča je išla toliko daleko da je došla i do otomanskog perioda kada su Osmanlije vladale Nišom i okolinom i neka dva bega koja su se svađala oko vlasništva nad zemljom, odnosno nad Spahilukom, upravo tu gde je Grujićima kuća i uopšte u vezi sela Donji Komren. Oni su se sudili oko vlasništva nad Spahilukom i nisu čak išli ni kod paše u Nišu, nego je to otišlo i na veću instancu i išli su u sami Carigrad, odnosno u Istanbul, kod samog sultana, da bi porota odlučila kome će pripasti selo Donji Komren. I sada, baš tu gde se nalazio begovski čardak, kako bi ga nazvao, tu je zapravo plac sadašnji porodice Grujić. I beg koji je izgubio vlasništvo prokleo je svakog onog ko živi na tom imanju da poludi. Da li je ova nasledna paranoidna šizofrenija imala veze sa ovim prokletstvom o kome pričaju ljudi sela Donji Komren? Ja baš i nisam siguran, ne verujem u ta neka
prokletstva i proročanstva, ali mnogi stariji ljudi iz Donjeg Komrena veruju da prokletstvo koje je bacio beg Said Omer je zapravo još uvek delotvorno. I da upravo tu gdje je bio njegov čardak i gdje je živeo, sada je kuća porodice Grujić. I zbog toga su, eto, oni svi na kraju krajeva poludeli i završavaju po neuropsihijatrijskim bolnicama. E sada, da li je to baš tako ili nije, ja to baš nešto i ne bih rekao, zato što znam da je paranoidna šizofrenija nasledna bolest i da nema nikakve veze sa prokletstvom nekakvih begova. Za majku Saše i Milana Grujića to apsolutno nije imalo nikakve veze, jer ona je žena već bila u svom paklu. Bolestan muž, bolesna oba sina. Veće prokletstvo za nju nije moglo da postoji. I ona se savjetovala sa lekarima. I lekari su joj rekli: gospođo, ovo je nasledno. I što je najgore, ta bolest nema leka. Ona može da se zaleči, ali ne i da se izleči. Zato strogo mora da se poštuju savjeti lekara i da se koriste terapije kako je upravo on i prepisao. I ova žena počinje sada da se interesuje za kompletno ovu bolest, počinje da je izučava na svoj način i došla je do zaključka da ona, eto, ako je imala zlu sreću i sudbinu da se uda u ovu porodicu, ona će dati sve od sebe da pokuša da spreči širenje te bolesti dalje. Njen stariji sin Saša, on malte ne da se nije ni interesovao za devojke, zato što je bio na nivou deteta. Njegov mozak nekako je ostao na nivou 14-godišnjaka i on je bio onako baš kao neko dete. Dok recimo Milan, on je imao devojke sa kojima se zabavljao, međutim njegova majka je dolazila do saznanja odakle su te cure, ko su njihovi roditelji, i onda je ona zvala telefonom i pričala sa majkama tih cura kako njen sin nije podoban da se oni zabavljaju. I rekla bi majci te devojke: moj sin boluje od paranoidne šizofrenije. Recite svojoj ćerki da prekine vezu, jer Milan ima naslednu bolest, to je imao i njegov deda, ima sada i otac, ima i rođeni brat. I najverovatnije da će i njegovo dete imati paranoidnu šizofreniju. I ova žena je bila apsolutno u pravu što je to radila. Tako treba da se ponaša svaka majka. A ne da prikriva bolest svoga sina i da posle neko dete koje se uda za njenog sina rađa decu sa paranoidnom šizofrenijom i da opet se taj lanac nastavlja. Nije to nikakvo begovsko prokletstvo, to je zapravo genetika. Sve je to tako nekako išlo i ova žena zbog šećerne bolesti 2017. godine baš počinje i slabo da vidi. Bolest je uzela svoj mah i te 2017. godine, da zlo bude veće, njen mlađi sin Milan počinje da tuče i nju i njenog supruga Zorana kako bi im uzimao kompletne penzije. Zato što mu je novac bio potreban da ide da pije u nekim kafanama, jer je sada sve ređe i ređe koristio terapije koje mu je prepisivao lekar. Majka to više nije mogla da drži pod kontrolom i sirota žena je početkom 2018. godine i umrla. Odmah posle njene smrti, stariji sin Saša Grujić, on je dobio od PIO fonda majčinu penziju, zapravo 70% njene penzije. Mlađi sin je bratu otimao tu penziju, stalno je kinjio i oca da mu daje njegovu kompletnu penziju, sada je već maltretiranje i batinjanje roditelja i brata postala uobičajena scena koju su komšije mogli da vide iz svojih dvorišta, ali najverovatnije da se ne bi zakačili sa mlađim Milanom Grujićem, oni to nisu ni prijavljivali policiji. Plašili su se Milana. Nešto u njegovom pogledu je ukazivalo da je on potencijalni ubica.
On sve ređe i ređe se viđa na ulici. Odlazi samo po tim nekim kafanama gdje se nalazio sa nekim navodnim svojim prijateljima kako bi popio neko piće, a za sve to vreme njegov otac sve češće i češće boravi na neuropsihijatrijskoj klinici u Toponici. Možda je čovek od muke i odlazio tamo da bi se sklonio od besa svoga mlađeg sina Milana. U jednom periodu je bio i po godinu dana u ovoj bolnici, a da ne bi dolazio kući. Bio je svestan da ima paranoidnu šizofreniju, lečio se, ali govorio je da je njegova najveća bolest i najveća muka njegov mlađi sin, Milan. Sve je on to nekako trpeo do 2021. godine, kada je kao i njegov pokojni otac isto preminuo na neuropsihijatrijskoj klinici Donja Toponica. Kada su sahranili svoga oca, Milan Grujić podneo je zahtev kako bi dobio očevu penziju. I on je i dobio očevu penziju, zapravo 70% njegove penzije, i sada su on i brat živeli od penzije njihove pokojne majke i od pokojnog oca. U jednom periodu Saša odlučio je da dovede jednu ženu iz okoline Bele Palanke kako bi se brinula o njemu, kako bi ga prala, kako bi mu kuvala, i hteo je da se venča s njom, kako bi posle njegove smrti ista nasledila ne njegovu penziju, jer on je primao majčinu penziju, nego da nasledi kuću. Za ovu ženu je najverovatnije pretpostavka da će jednog dana dobiti kuću u gradu, u Nišu, bila neka dobitna kombinacija. I ona je tu provela svega par meseci, videla je da ta situacija za nju neizdrživa i ona se vratila u svoje selo u okolini Bele Palanke. Naravno, iz tog braka ovo dvoje ljudi nisu imali dece, trajalo je to svega par meseci i ona se posle službenim putem i razvela od Saše Grujića i to se završilo na tome. Međutim, agonija koja je i dalje trajala u kući Grujića se nastavila. To je zapravo bio horor. Milan je maltretirao starijeg Sašu svakog dana sve više i više, da mu daje kompletnu majčinu penziju i ovaj je to mučenik i radio. Nekada bi neki dinar sakrio negde u stranu, jer najviše je voleo da ode do prodavnice kako bi tamo nekada kupio neku čokoladu ili neku žvaku, lizalicu ili tako nešto. Dok mlađi Milan, on je svoj novac trošio na alkohol. To dokazuje da je on najverovatnije kombinovao svoju terapiju sa alkoholom, što je faktički pogubno, ili je terapiju totalno zapostavio, što je isto jako pogubna stvar. Ono što je interesantno da neke od komšija kažu da one nikada nisu ni čule svađu koja se dešavala u porodici Grujić. Nasuprot tim komšijama, neke komšije govore da je svađe bilo itekako mnogo. Da je čak Milan i na javnom mestu tukao Sašu kada bi saznao da je ovaj uzeo nešto na recku u prodavnici i da će kasnije da odnese novac. On bi ga javno šamarao i tukao. E sada, ako ima takvih ljudi koji govore da oni znaju da je Milan javno tukao Sašu, a isto nisu prijavili policiji i socijalnim radnicima, to ukazuje ili da su se oni mnogo plašili Milana Grujića, ili su jednostavno, kako se to nažalost danas i dešava, ignorisali celu priču. Jedini koji je dolazio kod njih na piće i ulazio u njihovu kuću bio je njihov komšija Srđan. I Srđan je govorio kako on zna da su ova dva brata nasledili bolest od oca i od dede i da je majka umrla faktički od muke, od sekiracije, i da mlađi Milan maltretira starijeg Sašu. Srđan, da li iz dobrosusedskih razloga ili zbog straha od Milana, nije
isto prijavljivao to nasilje koje se odvijalo u porodici Grujić. Mnogi u selu kažu, Saša je dobar dečko, miran je, ne bi ni mrava zgazio. Mi smo mislili, kada on dolazi u prodavnicu i kada uzima neke stvari, da on zapravo brine o mlađem bratu, jer mlađeg brata su sve ređe i ređe viđali. I smatrali su da se zdravstveno stanje Milana Grujića pogoršava i da se sada brat brine o njemu tako što mu odnosi te supice i razne slatkiše. Ne znam, situacija je takva da prosto ne mogu da shvatim da ovo dvoje ljudi, slobodno mogu reći mladih ljudi, koji su imali takvu dijagnozu, nisu obilaženi i od socijalne službe iz Niša. Kako bi vidjeli kako mogu dva brata pod takvom dijagnozom da žive? I da li su oni bezbedni za sebe, pa i za komšiluk koji ih okružuje? Oni su bili i za tuđu negu. Taj neko ko je trebao da prima tuđu negu za njih dvojicu, trebao i da brine da li oni uredno uzimaju terapije koje im je prepisao lekar. Oni su bili prepušteni sami sebi. A imam osjećaj kao da službe koje treba da brinu o takvim osobama nisu prosto bile zainteresovane za ovu dvojicu ljudi koji su bili ozbiljni pacijenti sa ozbiljnim dijagnozama koje su mogle, ne daj Bože, da ugroze i neko dete ili bilo kog iz njihove neposredne blizine. Jer iz iskustva koje imamo sa ovim psihijatrijskim bolesnicima, ako su prepušteni sami sebi, njihov se često opredeli, nažalost, da izvrši neko ubistvo. I to bi nadležne službe morale da znaju i morale bi da budu svesne da su zapravo postavljene na ta mesta na koja su da bi sprečile ove atomske bombe da izvrše neko zlo, ne daj Bože, nad okolinom ili u samoj porodici gde žive. Ovde nema ko o kome da se brine. I stariji i mlađi brat imaju istu dijagnozu. I oni su bili za neku ustanovu u kojoj je i bio njihov pokojni otac, a i pokojni deda. I došao je 5. maj 2022. godine. Milan Grujić je pozvao svog komšiju Srđana kako bi pregovarali oko nekog krečenja. I pozvao ga je već u onim večernjim časovima, negde oko 21 sat. Srđan je došao kod komšije Milana, počeli su da se dogovaraju o krečenju i sve je to delovalo onako uobičajeno, eto stiglo je proleće pa treba sada da se okreči kuća, on je računao to treba ovoliko farbe, treba onoliko, to će koštati ovako, onako, platit ćete na odloženo u ovim ratama, u onim ratama, a nekoliko puta je Milan slao Sašu do prodavnice kako bi doneo pivo, koje su pili Milan i majstor Srđan, odnosno njihov komšija. Saša je odlazio do prodavnice, uzimao bi pivo, najverovatnije je uzeo i neku čokoladu za sebe i sve je to tako bilo normalno, uobičajeno i oko 22 časa Srđan je otišao kući. I sada kada je otišao Srđan kući, braća su između sebe počela da pričaju šta je zapravo majstor njima i rekao i koliko će to da košta. I Milan je otišao do svoje sobe, tamo gde je imao neki svoj štek, zapravo novac koji je uzimao i od bratovljeve penzije, a i od njegove. I sada ostavljao je taj neki deo za neki crni fond, pogledao je i video je da nešto malo novca i fali. Došao je do zaključka da fali 100% iz razloga zato što je Saša njemu to navodno ukrao. A ništa Saša nije ukrao. Možda je on čovek uzeo neku malu svotu kako bi kupio te omiljene slatkiše koje je obožavao tamo u prodavnici i to je strašno iznerviralo Milana. I sada ćemo ponovo da se vratimo na onaj moment kada Milan dolazi do svog komšije Srđana i kada mu kaže da je Saša umro. To se desilo u toku te iste noći.
i došao je Srđan u kuću i na svoje veliko zaprepašćenje video je da Saša leži mrtav na krevetu, obučen u svečano odelo. Njega je zapravo brat Milan pripremio za sahranu. Čak mu je oko glave svezao i maramu, kako mu se ne bi vilica otvorila. I onda je ispričao priču Srđanu kako je njegov brat Saša pao u kupatilu, da je pokušao da ga reanimira tako što mu je dao veštačko disanje i pokušao je na sve moguće načine da ga oživi, međutim nije bilo spasa i on ga je stavio u krevet, skinuo ga je, obrio ga je i pripremio ga je za sahranu. Kada je sve to čuo šta mu Milan priča, Srđan je bio u šoku. Rekao je, dobro, a zašto nisi pozvao hitnu pomoć? Milan je doduše rekao da je on navodno zvao hitnu pomoć još u 10 sati, kada je navodno Saša pao u kupatilu. Međutim, taj poziv nije zabeležen nigde, a svi znamo da se svaki poziv u hitnoj pomoći snima. Sada Milan ide dalje u svojoj priči. Kaže da će sada da pozove pogrebni zavod kako bi mrtvog Sašu prebacili u gradsku mrtvačnicu i da organizuje njegovu sahranu. Ali mu tu Srđan kaže, nemoj Milane da se glupiraš, mora prvo lekar da proglasi čoveka mrtvim. Znači moraš da pozoveš prvo hitnu pomoć, mora da dođe lekar, mora mrtvozornik da konstatuje smrt. Srđan je u svojoj glavi pomislio da je najverovatnije Saša popio malo više antipsihotika za smirenje i da je najverovatnije iz tog razloga pao u kupatilu. Ali je i primetio da Saša ima i jedan podliv iznad desnog oka koji nije imao kada je on bio u 9 sati kod njih. I to mu je bilo malo sumnjivo. Pošto je najverovatnije po nagovoru komšije Srđana Milan pozvao i hitnu pomoć, hitna pomoć je pozvala i policiju, došao je i mrtvozornik koji je pregledao telo mrtvog Saše, pitao je zašto je čovek obučen u svečano odelo, zašto odmah nije pozvana hitna pomoć i kada je Milan objasnio da je to uradio zato što se toplo telo lakše obuče nego kada se ohladi i počeo je da priča nebulozne priče i objašnjenja, mrtvozornik je rekao da telo mora da ide u gradsku mrtvačnicu gde će se uraditi i obdukcija. To se i desilo. Naravno, obdukcija je ustanovila da je Saša Grujić zapravo stradao od nasilne smrti tako što je udavljen. Prilikom obdukcije ustanovili su da je i njegova hrskavična kost na vratu smrskana usled jakog pritiska na vrat. Takođe su utvrdili da po telu ima veliki broj udaraca, što po rebrima, grudima, stomaku, a mnogi su i u predelu glave, koji nisu mogli da nastanu usled pada, nego je isti, znači, udaran nekim tupim predmetom ili je šutiran nogama. A s obzirom da je Milan imao cokule koje su imale metalna ojačanja, policija je posumnjala da je najverovatnije Milan tukao svog brata tim cokulama po glavi i po drugim delovima tela, sve dok ga nije ubio. Naravno, oni su i pritvorili odmah ujutru Milana, odveli su ga u gradski sud, gde mu je uzeta izjava i on je prilikom te izjave, što je interesantno, govorio kako on nikada ne bi ubio svog brata, da je on zapravo njega zatekao u kupatilu, kako je pao, da je pokušao da ga reanimira, tako što mu je dao veštačko disanje i da je kasnije ono preslačenje i pripremu za sahranu uradio sve u najboljoj nameri. I takođe je dodao da ti tragovi koji su bili na vratu najverovatnije su nastali prilikom pokušaja da ga oživi, zapravo dok je Milan davao Saši veštačko disanje. Tog dana Milanu je rađen i poligraf. I ne samo njemu, nego i komšiji Srđanu. Rađeno je poligrafsko ispitivanje,
na sve okolnosti koje su navedene. Naravno, kod Srđana se ustanovilo da on govori istinu, zapravo nije ni imao razloga da laže, rekao je ono što zna, rekao je da je bio samo u periodu od 9 do 10 sati kod ove dvojice braće i da on posle ne zna tačno šta se desilo. Međutim, zbog tog rezultata obdukcije koji je dokazao da je Saša Grujić ubijen, podignuta je optužnica za ubistvo protiv Milana Grujića. Optužnica za obično ubistvo koje je predviđala kaznu zatvora od 5 do 15 godina. Po članu 113. Jer kako je ustanovljeno od strane veštaka, bez obzira što Milan Grujić ima dijagnozu paranoidne šizofrenije, oni su došli do zaključka da je Milan prilikom izvršenja ovog krivičnog dela ubistva nad svojim bratom bio svestan onoga što radi, jer je pokušao da i prikrije tragove izvršenja ovog krivičnog dela. U njegovo poricanje zločina sud nije poverovao. Uzeli su u obzir da je on možda zbog svoje dijagnoze bio u stanju smanjene uračunljivosti, ali da je bio svestan onoga što radi. I od traženih 12 godina koliko je tražilo tužilaštvo, posle godinu dana suđenja i veštačenja pred nekoliko tih medicinskih komisija, sud je doneo presudu po kojoj je Milan Grujić osuđen na 10 godina zatvora zbog ubistva njegovog brata Saše Grujića. Takođe su naložili i obavezno lečenje Milana Grujića u bolnici zatvorenog tipa, zapravo na neuropsihijatrijskoj klinici. To lečenje će trajati do izlečenja. A ako se u tom periodu desi, do onih 10 godina na koliko je osuđen, da se proglasi da je zdrav, on će biti prebačen u neki KPZ na izdržavanje kazne do 10 godina, koliko mu je ostalo od trenutka privođenja u istražni zatvor, pa sve ono izlečenje i koliko je ostalo do izdržavanja. Ta kazna, odnosno ta mera lečenja, može trajati i doživotno. Ona nema vremenski rok. On se izvodi na određeni period, koliko je predvidela komisija, a koliko sam ja upućen, na svaki 8 meseci se Milan Grujić izvodi pred komisiju, gde oni veštače da li je on ozdravio ili ne. Posle toga se vraća u bolnicu na dalji tok lečenja. Iako je Milan sve vreme suđenja tvrdio da on nije ubio svog brata, ipak je sud utvrdio da je on počinio to krivično delo i mi moramo da se zapitamo šta bi mogao da bude motiv ovog krivičnog dela. A ja mislim da je Milan, kada je otišao da prebroji pare koje su mu potrebne da bi platio krečenje, ustanovio da je najverovatnije neki delić tog novca njegov brat Saša uzeo kako bi platio neke svoje računčiće u obližnjoj prodavnici. To je kod Milana izazvalo jedan ogroman ubilački bes koji je rezultirao smrću jadnog Saše. Ja ne verujem da je on u tom nastupu besa imao nameru da ubije svog brata. Međutim, u tom ludačkom napadu, to je faktički jedan tornado udaraca bio koji se sručio na jadnog Sašu u predelu glave, stomaka i grudi i od te siline udaraca koje mu je Milan zadavao svojim čizmama koje su imale metalno ojačanje, njegovo jadno telo nije izdržalo. A pre toga, kako su ustanovili na obdukciji, udario ga je izuzetno jako u predelu slepočnice pesnicom. Obdukcija kaže da je on stradao kasnije i od davljenja, da ga je Milan davio. Međutim, mislim da je ona polomljena jabučna kost koja je obdukcijom ustanovljena da je smrskana, takođe rezultat udarca. I verujem da jeste pokušavao da oživi svog brata. Jer posle kada prođe napad tog ludila kod tih ljudi koji imaju psihičke poremećaje, kao što je imao Milan, tu dolazi do jedne erupcije kajanja. I on je sigurno shvatio šta je uradio i pokušao je na sve moguće načine
da oživi svog brata, čak kako kaže, on možda i misli da je zvao hitnu pomoć u 22 sata, jer najverovatnije da je razmišljao da pozove u jednom trenutku hitnu pomoć i posle nije ni bio siguran da li je zvao ili nije zvao. A kasnije u 4 sata ujutru, kada je došao njegov komšija, on je zaista pozvao hitnu pomoć. Inače, moram da napomenem da je Saša sahranjen nakon mjesec dana na gradskom groblju u Nišu i na toj sahrani, ono što je najtužnije, nije niko prisustvovao, niti od članova njegove porodice, niti od šireg kruga familije. On je samo sahranjen u prisustvu radnika komunalnog preduzeća. Bez i jednog cveta, bez i jedne suze. Jer onaj ko je trebao da bude na sahrani, on je zapravo bio u zatvoru, a to je njegov brat. Da ne bi sahrana prošla bez i jedne sveće, jedan od radnika komunalnog preduzeća otišao je do prodavnice, doneo jednu sveću i zapalio je na grobu Saše Grujića. Čak i sami taj čin sahrane govori mnogo o ovim ljudima koji su bili prepušteni sami sebi kao da žive na nekom pustom ostrvu. Zaista žalosno. I zato verujem da su u ovom slučaju institucije ipak zakazale. Ova dva čoveka, kao teški pacijenti sa ozbiljnim dijagnozama, bili su zapravo za ustanove koje su predviđene za to, kao što je recimo neuropsihijatrijska klinika u Donjoj Toponici. Isto bih morao da kažem da je u celoj ovoj strašnoj priči ovog zločina iz Senke, da je zapravo glavni heroj njihova pokojna majka, koja nije krila bolest svojih sinova i možda je sprečila samim tim činom da neka nesrećna devojka rodi isto decu sa ovom strašnom dijagnozom. Ja ne kažem da su ovi momci, odnosno ovi mladi ljudi bili krivi za svoju nesrećnu sudbinu. I oni su rođeni upravo zato što su roditelji njihovog oca krili dijagnozu od njihove majke. Da je ta nesrećna žena znala da je njen svekar bolestan od te opake bolesti i da njen suprug nije bio u armiji zato što je nasledio tu bolest od svoga oca, sigurno se ne bi udala za Zorana Grujića. I ova dva mladića koji su ovako nesrećno završili ne bi ni bili rođeni. Zato, drage devojke, ja ne mogu da vam dam savet da kada imate mladiće da tražite od njega da vam donese uverenje koje je potrebno za izdavanje vozaču C kategorije, kako bi dokazao da je on zdravstveno i psihički spreman za brak. Takođe, ne mogu od vas da tražim da tražite i potvrdu iz vojnog odseka za svog budućeg partnera, ali bih vam dao savet da se ipak dobro raspitate o njihovim porodicama. Kakvi su zapravo koreni vaših mladića? Jer koliko god da ga volite, vi ste te koje ćete gajiti njihovu decu. I ta deca će upravo vas zvati mama. I vi ćete se najviše brinuti za iste, bez obzira kakvi su oni. Da li su najbolji ili najgori, majka je uvek majka. I zato dobro povedite računa za koga se udajete. A mi se vidimo u sledećoj epizodi Zločina iz Senke.